akcija Dani berbe grožđa koja traje sve do 20. septembra, to je nedelja. Sa nam u studiju gosti našeg programa su Jasna Živković, ona je iz turističke organizacije Vršac, ona je sve to organizovala sa svojim kolegama i koleginicama i Marinko Rokvić je ovde za onaj zabavni deo tamo. Uz vino mora da ide muzika, ali tako? Vino i pesma, povezano od uvek. Da, dobro jutro, došli. Dobro jutro i bolje vas našla. Ja ću na samom početku samo da poželim dobrodošlicu, dobrodošli u Vršac, jer mi startujemo već danas u susret Grožđembalu i čekamo prve goste već danas. I na našem Vršačkom bregu, na Vidikovcu, dakle se pruža prelep pogled na ceo grad, mi tradicionalno pečemo kobasice uz vino i tamburaške. Da si poslužilo vreme, lepo, toplo, jer ima košave, ali duva. Malo je pojačan vetar, ali očekujemo jako lepo vreme. Da rasladi, da je malo rasladi. Da, ne, na 36 stepeni koliko je predviđeno za danas, možda će biti u Vršcu malo manje, ali dobro je došao taj vetar. E sad, kako je sve koncipirano od tog današnjeg dočeka? Prelazite onda večeras na šta? Spuštamo se u centar grada, na glavnu binu, gde će nas zabavljati lokalni vršački bendovi. I sutra smo potpuno spremni za svečanu ceremoniju, svečano otvaranje 58. dane berbe grožđa, gde će pre same ceremonije svečanog otvaranja imati svi posetioci priliku da uživaju u nacionalnom ansamblu Kolo, oni će se predstaviti i nakon toga ide vatromet, ceremonija otvaranja i onda nas zabavljaju Ana Bekuta i Marinko Rokvić. Aha, to je znači petak, je li tako? Sutra. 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 Od koliko sati, Marinko, to? Od 21. Dakle, Ana Bekuta, ja i orkestar Miše Mijatovića. Znači, sve garantuje dobru zabavu, dobru pesmu. Da, i nekako mi se čini da volite ovu manifestaciju. Sve vreme mi je osmeh na licu. Dakle, ima dosta vina opevanog i u vašim pesmama. Da. Pa dobro, znaju ljudi da sam ja ljubitelj vina, volim dobra vina. Crno-belo ili sve zavisi od... Nemojte mi odvajati jedno od drugih. Da, sve zavisi od godišnjeg doba. Da. Sad, trenutno je aktualno koje? Pa dobro, belo. Belo, pa da, malo toplije. Većina... Ali već treba da se prelazi polako. Tranzicija već treba da se pravi. Da, jel imamo mi dobro vino? Kako da ne? Jel volite neka naša? Ajde sad da ne reklamiramo, ali jel volite, kažete, jao, ima neka mala vinarija koja je baš dobra. Ali morat ću onda da kažem. Ovo ima jedno, tri, četiri vinarije. Kovačević iz Iriga, zatim Aleksandrović iz Topole, Radovanović... Recimo, Vuko je iz Hercegovine, predivno vino isto. Čini mi se da smo počeli da ulažemo u tu granu industrije i čini mi se da su čak i mali privatnici počeli da prave na svojim imanjima male vinograde, male svoje vinarije, da prave male količine vina kako bi se prosto oprobali koliko je Srbija zainteresovana za tržište vina. Počeli smo da dovodimo stručnjake. Koliko im dajete prostora da pokažu šta je to što imaju, šta je to što rade, šta je to što znaju? Koliko ih savjetujete, koliko vam traže savjete? Mi radimo zajedno u saradnji sa vinarijama, sa vinskim selom Gudurica, sa preduzećem Vršački vinogradi, tako da su naša vina daleko poznata. Mi smo sada dobili jedno prestižno priznanje i ušli smo u asocijaciju evropskih vinskih gradova, tako da smo na nekom nivou u Srbiji prvi koji su sad zvanično vinski grad. U subotu na glavnoj bini u centru grada imamo u okviru našeg programa za Grožđembal i Vitezove vina koji će dati svoj program i gde će oni dočekati generalnu sekretarku te nacionalne asocijacije koja će i zvanično uručiti nama to priznanje. Sada, kako to iskoristiti u prirodnom smislu? Kako to da iskoristite vi kao turistička organizacija prvog vinskog zvaničnog vinskog grada u Srbiji? Dakle, vi postajete kao grad deo Evropske unije kada je vino u pitanju. Tu ste prepoznati, ne nikako slučajno. Naravno, kod nas vino nije slučajno. Pa mi se nadamo da ćemo iskoristiti prvo kao u promotivne svrhe, a drugo puno ćemo moći da konkurišemo u saradnji sa njima za neke projekte od strane Evropske unije, za neka novčana sredstva i tako o tom potom. Za početak mi ćemo postaviti turističku signalizaciju na ulazu u grad gde će svaki, to je njihova oznaka asocijacije, gde će svaki turista koji dođe u Vršac imati vizuelnu
vizualnu sliku da ulazi u jedan prelep vinski grad. I kako sada uvršću? Ili ima bar jednog slobodnog mesta u hotelima ili je to trebalo ranije još? Kod nas su mnogo, mnogo ranije rezervisali smeštaje, ali mi se trudimo da svima izađemo u susret, kažemo im da se jave turističkoj organizaciji pa nađemo neko rešenje. Što se tiče smeštaje, u subotu nam nastupa Riblja čorba i Tropico Band i u nedelju Bad Copy. Imamo veliku karnevalsku povorku u nedelju 12 sati, a nakon toga Grožđe iz aviona. To je takođe atrakcija u našem gradu. Beograd je stvarno dostupan i jako lako se iz Beograda jeste. Dođe, tako da bih ja pozvala da ne propustite, da iskoristite lepo vreme, ponesete dobro raspoloženje i dođete u vrst. A koja pesma ide najbolje uz vinu, Marinko? To može da se definiše ili je posle određene količine vina potpuno sve jedno? Pa dobro, nije sve jedno. Uglavnom, one lagane, široko ono, pevanje. Šta ste radili vi, Marinko, tokom leta? Tokom leta nismo se videli, da, pa bilo je odmora, nešto malo Crna Gora, malo Republika Srpska i evo sad krećemo u nove pobede. Šta vam je u planu? Posle Vršca, šta imate od nastupa? Posle Vršca, pa ima dosta toga, ima nešto u Republici Srpskoj, treba jednu pesmicu lepo da uradim, jedan singl. I lagano spremanje za novi album. Hoćete doći ovdje kod nas na promociju, evo mi vas pozivamo. Kada je u planu ta pesma? Ta jedna, pa nadam se, u narednih mjesec dana. Dobro, to znači da ste već pesmu odabrali, sad treba da se... Da, samo aranžman se radi, tako da... Ali može jedna pesma sada za Dobro jutro našim gledalcima? Pa može, evo, jedna od poslednjih, zadnjih, zove se Ponos, jedan fin, onako narodnjak, harmonika, sve za... Dobro vino. Dobro, da. I lep grad Vršac. Lepo se provedite, jeste, lepo se provedite u Vršcu. Želim vam dobro provod na 58. danima berbe grožđa od 17. do 20. septembra u Vršcu. Evo, dok se vi ne pripremite, nas dvoje ćemo ovdje do naša kuvara da vam pripremi hranu. Sve smo organizovali hranu i vino i pesmu. Da, hvala vam puno na gostu. Hvala vama. Svi putevi nekako vode u Vršcu. Jeste, da. Ivo Andrić je ovoga jutra naš gost. Nekako mi se čini da će sve ovo biti u skladu sa ovom pričom, ono što vi spremate. U svakom slučaju. Malo što smo izostavili, rekli ste da je vino i muzika, a zaboravili smo hranu. Hrana je isto sastavljena. Odmah smo se ispravili. Kako da zaboravimo hranu? Znate šta, hrana nam se podrazumeva. Bez hrane ništa, da. Za vino mogu da vam kažu i volim i ne volim i pijem i ne pijem, a da jedu svi vole. Šta spremamo ovoga jutra? Danas ćemo spremiti sote od svinjskog filea sa povrćem. Kao garniru ćemo služiti pirinač. To je jedno brzo, lagano jelo sa malo više povrća i... Kako ste vi sve to tu? To je pravi kuvar. Sve to premio, lepo organizovalo. 30 godina radnog iskustva to. Da, htjela sam sad da vam kažem, obično oni nam pišu gledalci i kažu pa kako je moguće da je obrok neki se sprema za 10 minuta? A onda shvate da u stvari ono što oduzima najviše vremena, a to je upravo ovo, sama priprema, vi odradite pre nego što uđete u studiju. Vi kad pripremite ovako povrće i meso, termička obrada ne može da bude duže od 10-15 minuta. Šta ćemo sada, kojim redom? Pa prvo ćemo opeći svinjski file, a u drugoj posudi ćemo ići po čvrstoći, sotirat ćemo povrće. Kad se to sve dovoljno izdrsta... Kako počvrstoći? Šta prvo treba? Pa prvo ćemo šargarepu, zatim ćemo praziluk, pa onda idemo sa tikvicama i plavim patlidžanom. A umeđu vremenu ćemo u drugom tiganju pripremiti svinjski file koji ćemo opeći i onda ćemo to sve sjediniti. Nalićemo sa neutralnom pavlakom da dobije na sočnosti i onda servirati pirinač koji se kuvao u vodi sa malo začina i to je to. Da, ajde krenite, pa se vidimo nešto kasnije da pokažemo našim gledalcima kako će izgledati ovaj obrok. Ponos, to kaže Marinko Rokvić. Mi smo se voleli u isto vreme,
i nismo praštali kada je trebalo. I kod nas tada ne vide ljubav, sve lepo nestade što nas je čekalo. I kod nas tada ne vide ljubav, sve lepo nestade, sve što je vredelo. Sad dobir tvoj noćima sanjam, usne me tvoje progone još. Najlepše oči sad nisu moje, ponos je moj prijateljuš. Sad dobir tvoj noćima sanjam, usne me tvoje progone još. Najlepše oči sad nisu moje, ponos je moj. Sada smo došli na pola puta, okove nećeš ni ti ni ja. Trenutak sreće pored nas prođe, zašto je ljubav nevidljiva? Trenutak sreće pored nas prođe, zašto je ljubav nevidljiva? Sad dobir tvoj noćima sanjam, usne me tvoje progone još. Najlepše oči sad nisu moje, ponos je moj prijateljuš. Sad dobir tvoj noćima sanjam, usne me tvoje progone još.